Poznavati svoj jezik i pismo jedno je od merila obrazovanog čoveka, a biti pismen ne znači samo poznavati gramatičku i pravopisnu normu. Poslednji podaci prema popisu stanovništva govore da je 38.000 odraslih u Srbiji potpuno nepismeno. Šta nam govore ti podaci? Ovog jutra razgovaramo sa profesorom srpskog jezika Gavrom Dražićem. Gospodine Dražiću, dobro jutro. Dobro jutro. I hvala što govorite za naš jutarnji program. Pa evo, šta nam govore ovi podaci o pismenosti u Srbiji? 38.000 odraslih ljudi potpuno nepismeno. Je li to zabrinjavajući broj? Pa svakako da je zabrinjavajući. To je veliki broj. Pitanje je da li je tačan. Vrlo je moguće da je taj broj veći. Govore nam da smo podbacili na polju pismenosti u školama, ali mislim da to nije samo problem školstva. Ne možemo pismenost ostaviti samo na teret prosvetnim radnicima, učiteljima i nastavnicima. Mislim da je to problem celog društva i da bi čitavo društvo trebalo time da se pozabavi. Tu i medije imaju značajnu ulogu. I šta uopšte znači biti pismen? To je dobro pitanje. Funkcionalna pismenost podrazumeva da je čovek, da je dete u stanju da pročita tekst i da ga razume, da može o njemu da razgovara. Ali u današnje vreme to podrazumeva i digitalne tehnologije, podrazumeva znanja koja su sve više neophodna da bi se funkcionisalo u savremenom svijetu. A kada kažete mediji imaju veliku ulogu, gde grešimo vama? Šta vam treba da ispravimo i na čemu treba da stavimo akcent? Mislim da pismenost ne bi trebalo da bude tema samo kada je nekakav značajan datum, kada je, ne znam, dan maternjeg jezika ili svetski dan jezika ili kao što se u knjizi govori najčešće kada je sajam knjiga. Trebalo bi da postoje konstantno emisije, obrazovni program koji gotovo da više i nemamo. Tu moram da isključim vašu televiziju. To sam baš sad želeo da kažem. Vas bih mogao pohvaliti. Vi negujete i maternji jezik i jezike nacionalnih manjina i titlovi su vam ćirilični, što je za svaku pohvalu. I ima emisija o jeziku i kulturi, o pismenosti i kada nisu nekakvi značajni datumi. A kada ste rekli titlovi su na ćirilični, koliko koristimo uopšte društvo ćirilicu? Šta kažu ti podaci? Slabije, čim ste to istekli, verovatno. Sve manje, čini mi se, dovoljno da se prošetate po gradu, pa da vidite, recimo, od prodavnica, od reklama, od plakata, od filmskih plakata. Produkcija koja je ćirilična svodi se na nekoliko medija. Udžbenike, to je ono što je sigurno. Naravno, ako nisu udžbenici stranih jezika, a sve ostalo manje više nekako ćirilica tu gubi primat. Iako po zakonu je naše prvo i zvanično pismo. Koje su sve zapravo najslabije karike u poznavanju samog srpskog jezika? Da li je to gramatika ili je nešto drugo u pitanju? Pa sama gramatika srpskog jezika za neke je komplikovana, za neke nije. Po nekim istraživanjima naš jezik ne spada u grupu najtežih jezika, ali ni najlakših. A o tome opet mogu da govore stranci koji ga uče. Nije najteži ni među slovenskim jezicima. Dobro ste upotrebili izraz karika, jer to podrazumeva jedan lanac koji počinje od predškolske ustanove, pa prvog razreda opismenjavanja, pa na kraju. Gramatika svakog jezika može da se nauči za 7 dana, to nije neki veliki problem. Ali pismenost podrazumeva mnogo više, znači od savladavanja slova. Mi danas imamo slučajeve da deca u 4., 5. razredu osnovne škole još uvek sriču, da i kada pročitaju, poput ovih funkcionalno nepismenih, nisu u stanju da ponove šta su pročitali, onda se postavlja pitanje kako će učiti nekakav drugi predmet ili kako će bilo koji tekst da razumeju ili
ne daj Bože, uspustvo neko za sastavljanje nekog uređaja ili ne znam. Zašto nam je sve... Vi predajete u Karlovačkoj gimnaziji. Koje gramatičke greške najčešće prave vaši đaci i da li ih uopšte prave? Pa prave one koje prave i svi te greške. Koje su to najuobičajnije gramatičke greške? Da li ne zajedno ili odvojeno? Dobro, to je pravopisna greška. Da, to se redovno ponavlja. Dakle, piše se zajedno tamo gde ne treba, odvojeno gde ne treba, i to je nešto što bi trebalo da nauče u nižim razredima osnovne škole, ali se to nekako ponavlja. Malo je tu i uticaj, verovatno, društvenih mreža gde se ne vodi računa o tome ili se piše zajedno ili skraćeno, ali po pravilu kako ne treba. Ali mora pre svega hashtag gde staje. Kako povećate na funkcionalnu pismenost u digitalnom dobu? Pa nekako zajedničkom, združenom akcijom celog društva. Dakle, ne ostaviti, ponavljam to, samo prosvetnim radnicima i pre svega... Kreće iz kuće to? Pa kreće iz kuće, ali ja sam kroz profesionalnu karijeru imao slučajeva da imate dece koji su odrasli pored ogromne biblioteke, a da niti čitaju, niti dobro čitaju. I obrnuto, dece koja u kući nisu mogla da vide ništa duže od novinskog članka, a veliki su ljubitelji čitanja, tako da imam utisak nekako da se čitaoci izgleda prerađaju nego što se stvaraju, ne znam. A to je uzročno posledično. Ako je pismenost samo ono što se čita u školi, pa kada bi deca čitala i tu lektiru, kada bi se taj školski program ispratio do kraja, i to bi već bila velika stvar. Ali danas internet pomaže da se te knjige čitaju prepričane. Neki čak i slušaju. Ili se slušaju. Dobro, to nije loše audio knjige. Mada nije isto iskustvo, ali... I to je već nešto. Ali gubimo upravo to o čemu ste pričali. Stripovi se sve manje čitaju. Danas... Stripovi su skoro zaboravljeni. Skoro su zaboravljeni, da. Uglavnom se sve svodi na serije. Koja bi preporuka bila, evo, pred sam kraj raspusta, svoj deci šta da to uzmu i da pročitaju u ovih nedelju dana, a da to nije obavezna lektira za koju znamo da se preko raspusta obavezno mora čitati. U moje vreme to recimo bila Ana Karenjina. Zimski raspust, Ana Karenjina. Danas je potreban letnji. Još malo više vreme. Pa ne znam, preporuka zavisi od toga na kom uzrastu govorimo, kakvim afinitetima. Danas imamo ogromnu ponudu, a teško je snaći se u tom velikom broju izdanja. Šta ste zadali vi za zimski raspust da se čita u Karlovačkoj gimnaziji? Pa čitaju, između ostalog, Anu Karenjinu. Čitaju... Ja predajem uglavnom srpski, dakle, gramatiku, ne predajem književnost, pa se ne mučim toliko sa čitanjem, odnosno nečitanjem. Imam samo jedan razred kojem predajem književnost. Deca u našoj školi čitaju epsku fantastiku dosta, čitaju i klasike, ne mogu da kažem, ali po mom iskustvu taj broj čitalaca, iako mi sada govorimo o tome kako je sve ovo strašno i kako nikad gore nije bilo, evo, za bezmalo 30 godina rada, imam utisak da je to uvek neki procenat do 10-15%. Kad je bolja generacija, kad je lošija, malo manje, ali to nije problem koji je nastao juče ili prekjuče ili sa mobilnim telefonima. Da, treba razgovarati, treba posvetiti pažnju deci. Koliko slušaju? Čuju ili slušaju? Pa ima poremećaje pažnje, sve više je potrebno slikom nešto pokazati i tako dalje, ali mislim opet da to polazi od onoga koji govori. Ako je govornik interesantan, onda će i slušalac nekako da se uključi, ako ne. Može se kopirati pažnje.
Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu što ste govorili. Hvala i vam.